Pensame, pensame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, una junta a mí. Y pensé que tal vez mañana yo ya muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Zamolila Snežanu Popović da nam kaže svoje stihove. Neka bude čuvar Božih reči. Reči svoje ne nalazi, ritam zaboravim. Stihove tvoje prelazim, iznova poznajem kao misli svoje. Udišem, izdišem, pluća potpaljuje, nadima se duša. Ruke klanjaju na beli papir, prstima lažnim pipam svako slovo. Jagodice ližem, slogove da zgrnem. Vrlo mnom, samo probutane suze peli. Kosta Lozanić. Vidim se s one strane zida, kako uzalud pokušavaš da se vratiš, da se još jednom poništiš. Iz pepela, iz kamena ti dovikujem, nikada više sam u sebi. Čekaj me u drugima. Odavde vidim ti i tvoj čuvar u istoj ravni. Nema druge budućnosti. Ti je uzalud, zatočen iščekuješ, on je uzalud, rešetkama sprečava. Evo još jednu ćemo ponovnicu. Hteo smo nemir i vetrovite glase u tihoj noći videti tok vrela. Pod nama sada tinja vatra svela, a pesmom nekad munje se oglase. Za mračne staze početni skakači ne snalaze se najboljim letu. Hteo smo reći da je ovom svetu potrebna svetlost da može da zrači.
sad mira svesni, zaklonjeni mišlju, da vir je sve što okreće se imami, krv sa kojom smo vatru dali tami, zaustavit ćemo ovom u zatišju. Od izvorišta nas ušće deli. O, ponornice, reko tamna, u izdicanju cvetovi sveli, pod nogama nam pesma davna. O, ženo, zemljo, beskrajno more, kako nam korak zvoni šumno, gde su te jarke zrele zore, što vrišta smo ih tako umno. Za ove čase hteli smo da se penom i žariju oplemenimo, nad tamnom vodom bele glase sada snivamo, snimo, snimo. Dok se polako prihradam vodi, mekim korakom razmičem tminu. O, ponornice, ne zavodi stazu od mene u planinu. Dostate, Jelinka Vukovića ima? Pa imam, nemam. Dobro. Ne znam ništa, izvinjavam se, stvarno je bilo predivno večera, sad ju nisam... Lazar Stanojević. Znate u onom vicu što kažu, nisam doktor, ali mogu da pogledam. Pa ja za gospodina Čiču i za... nisam ni terapeut. Pa bi da predlažem, za slučaj da nam ponovo uvedu ovu izolaciju i tako dalje, pa zadovoljno. Da se okupimo kod tebe. Došlo je neke godine, a mi podetinjili. Igramo se žmurke, ali sad su nova pravila. Žmuri ona, žmurim ja. Isto vreme. I pravimo se da spavamo, pa kao duže izdrži. Ko prvi otvori oči, trče u drugu sobu ili kupatilo da se tamo sakrije. Sreća pa stan velik, 44 kvadrata, pa se jurimo i ne možemo da se nađemo. U većim stanovima to je još lakše. Kad se sretnemo, javimo se, ko kad se komšije sretnu na stepeništu, pa nastavimo da se tražimo. Baš je zabavljujem se za izolaciju. A naći ćemo se u Subotici, a Nana u Subotici, tamo ostajemo u karantinu. Slušaj tamo. Podnala je draga srce moje. I danas sam u kafani kraj Dunava bio, po navici hladno vino sa društvom sam pio. Pored stola, muzika mi je tiho svirala, svaka pesma u bolno srce me je dirala. Mada ne znam zašto, pogledao sam pored okolo niz put, kao da sam se nadao da ću te vidjeti još jedan put. Obale, neki drugi mladi, zagrljeni su šetali i o svojoj sreći pored velike reke su maštali. Za trenutak, ciganin je malo oklevao, a onda mi je tiho na uvo zapevao. Odnela je, draga srce moje. U očima mojim zato stalno suze stoje. U kafani, na kraj sela, svoju tugu krijem i u hladnoj zimskoj noći gorke suze lijem. Suza više nema, sve je već odavno gotovo. Pogledao sam ciganina, a lice njegovo, baš kao i u staroj pesmi bilo je bledo, ko da sam u srca svoga jade pripovedo. Završili smo strofom od koje se duša ledi. Eh da znadeš, gorke jade moje, prepuklo bi srce tvoje, ciganine bledi, ciganine bledi. Gordana. Dobro večer, meni je zadovoljstvo, prvi put sam ovdje zahvaljujući moje prijateljici i našoj zapravo, koja me obavestila i pozvala i toliko mi se dopada da bih ja voljela da u vašem prostoru, kad bude bio neki red i prilika, promovišem svoju zbirku Haiku poezije koja je izašla prošle godine, zapravo krajem prošle godine i trebala je da bude promocija u Maloj ptici gde smo obe članice, ali eto, korona nas je prekinula, pa o tom potom. A za vas večeras neću da govorim haiku, nego mada je sve ovde haiku prelepo je i muškatle i gitare i tako. A evo jedna pesma ovako, bez naslova je. O magare, magare, kreni preko bare,
u njoj nema žaba, grdit će te baba. Ne dođeš li kući, deda će te tući. Al magare ćuti i kolena kruti. Odustati neće, čak i da su kazne veće. Kakav bi on magarac bio, kad bi svetu popustio? Sede dete i poče plakati. Pomozi mi, sveta bogomati. Kako sa magarcem da postupim, šta da radim, čime da ga kupim? I sa neba dođe savet pravi. Pusti magare da ide po travi. Brana Crnić. Čekaj, imam ja ovo nešto. P6. Jel imaš jedno P6 pisama? Ako imaš, svi P6. Sedi. 65 plus. Kako ja sebe volim, to je nemoguće. Ali bih me ipak u doba korone, makar malo pustio iz kuće. Sumnji je svako ko me voli više, a tamo mi zabrane nekakve piše. Jesam mator, ali me kao oca i starog vojnika nekako sramota da šaljem decu napolje po hranu, a ja da se kukavički sakrivam u stanu. Ne znaju deca ništa, pa nas nemojte previše čuvati, jer ćemo na kraju pomreti od glada. I gledajte, ako koga znate, da manje pričate o toj bolesti, jer će neki slabi na živce od straha umreti. Bravo! Gospoda Ljiljana Crnić. Uz dužno poštovanje svih prisutnih, ja bih, pošto je veče gospođe i Čiče, ja bih da neko od njih kaže svoje stihove. Govorit će oni, oni će da završi. Ja kad uzmem banku bez pet pjesama... Ne, samo je. Ajde. Nema ništa ovde, nemam zaista ništa. Preskočite me. O ljudima koji su za basne. Nema tu filozofije, gospodo. Ljudi su socijalizirane životinje, manje ili više pripitomljene. Samo zavisi od sredine gdje ih gledaš. Odmah znaš kako će da se ponašaju. Što je veća civilizacija, uspješniji su oni pitomi, a u divljini bolje se snalaze oni primitivniji. U oba slučaja ponašaju se po zakonima čopora. U civilizaciji prikriveno, a u divljini otvor. Svega tu ima. I lasica, i miševa, i ježeva. Svega. Ma baš svega. Hijena ima. Ima i lisica, i kokošaka, i vukova, i paščadi. Svaku možeš dati karakternu osobinu prema dvojniku u prirodi. Samo ga pogledaš u određenim okolnostima, kako se ponaša i sve znaš. Pjesnici su posebna priča. Tu ima raznih ptica, vjerovali ili ne. Od selica, grabljivica, lešinara, rugalica, kukavica, graktalica, a najmanje ptica, pjevačica. Ponekad je teško gradskom čovjeku da se snađe u toj bumbuli. Osjećaj valjda otupio. Ali pogledajte seljaka na pijaci, kako sa lakoćom među mušterijama prepoznaje tko je tko, pa tako sa njima i razgovara. Lako je njemu kad takve ima na svom seoskom imanju i čik domaši u procjeni. Vježbajte svoje osjećaje da ne ispadnete ovce i kokoške u svom ličnom zoološkom vrtu, što se Facebook zove. Sad te kažeš, ovako nikad rečeno nije, čak suprotno. I znam da nisi odavno isti. I znam da nije niko u srcu tvom, ma kako izgledalo. I znam da ma koliko ih je bilo, ni jedna neće biti ja, ni jednoj nećeš buket tirkiza, i ni jedna neće biti tu blizu i do kraja. Ni jednoj pesmu kao meni napisati iz duše nećeš. Ni jednu nećeš mrzeti i voleti u isti mah. I niko kao ti ostajem posljednja i prva, ista, poštenog srca i ljubavi nesrećne. Eto, dalje. Još jedno.
Hajde. Može li ja? Može, hajde. Evo, još jedno. Oči. A u očima ti dve vatre. Jedna buhti požudom, dok druga pepelom prekriva sve što u noći i prasuzoru zapališ. Tokom dana zaboravljeno spališ. Pa onda sećanje na onu što je zoveš jedina pretvoriš u ravnodušnost i mržnju, da bi svoje šarene snove i telo podelio na deliće njima, neželjenim, nevoljenim, ružnjikavim, zrikavim, umišljenim, željnih tvojih mrvica. A oko ko oko, traži lepo, zatvori se, pa umišlja, zamišlja, princezu iz snova, u životu onom, novom, budućem. E, to. Ni mena us pamlumera Ni me bler sidera Yeah.